završni koncert Profesora. Znači, večeras nastupaju samo naše kolege i ja bih ovom prilikom da ih pohvalim da pored svih ovih obaveza koje smo imali i oko takmičenja i oko nastupa i oko kraja polugodišta, oni su eto imali vremena i nekako dobru organizaciju da se spreme i da mogu i da nastupaju, tako da svaka i čast na tome. A mi evo već polako posle današnjih veća i sednica i tako dalje već prelazimo u neko predprazično raspoloženje, tako da to raspoloženje upravo želim i vama i želim vam sve najbolje u novoj godini, a večeras evo da uživamo u ovom divnom koncertu, svakako vam želim prijatno veće. Thank you.
samu izvedbu. Ovu kompoziciju napisao je moj veliki prijatelj, kolega, profesor i violinista Jovan Bogosavljević. Ova kompozicija napisana je 1999. godine. Jovan je napisao puno kaprisa za solo violinu. Ja sam tu celu skriptu dobio na poklon sa posvetom i željom da jednoga dana odsviram neku njegovu kompoziciju. Evo večeras je ta prilika, ja sam zaista srećan i počastovan. Jedino što mi je žao što Jovan večeras nije sa nama ovde da vam se on predstavi, ali siguran sam da će biti prilike. Dakle, kapris, pa još sad.